Evo nas ponovo u studiju, moji gosti, Marko Stančetić, Bojan Matić, dobroveče, dobrodošli. Dobroveče. Pravo s treninga. Pravo s treninga. Hvala što ste izdvojili vreme, što ste došli, evo večeras u A-Sport, videli smo svi zajedno, pa ste se i vi ovako malo prisetili detalja sa ove utakmice posle prespavane noći i onako malo se utisci slegnu, pa da čujemo od vas kako je mišljenje o ovom meču sa ekipom Jagodine. Pa, utisci veoma pozitivni, svi smo srećni i očekuje nas još, to je tri boda nas dele do plasmana u Superligu, što već u sredu možemo da ostvarimo na gostovanju protiv ekipe Vranja i tako da mislim da svi idemo srećni, raspoloženi i s puno ambicije naravno da se pobedi i da se kući dođe pevajući. Najavljivali smo ovu utakmicu. Da, bili ste u petak na treningu pre utakmice. Ja sam najavio da je to samo jedna od te četiri u nizu. Jednu smo rešili, idemo sledeću u sredu u Vranju da probamo da se vratimo sa pozitivnim rezultatom i naravno da u subotu, odnosno u nedelju se igra utakmica, da overimo i to prvo mesto. Nekako se ne vraćamo mi na ovu utakmicu sa Jagodinom. Proslavilo se to, je li tako? I to je sad već nekako prošlo, danas se... Pa da, to je istorija što bi se reklo, krećemo se sledećoj utakmici, sutra već krećemo na put, pripremamo se, evo već danas smo se na treningu pripremali za sredu i pokrećemo se već Vranju. Utakmica sa Dinamom u Šapcu je nekako bila onako dinamična, posebno čini mi se. Pretpostavljam da će ekipa Dinama i na svom terenu naravno želeti da pokaže nad liderom možda neke svoje kvalitete, kao i sve ekipe do sada. Ja rekoh bezbroj puta do sad kogod igra protiv Mačve želi da pobedi Mačvu, jer ste najbolji. A to je naravno, ja kažem, ekipa Vranja. Jednostavno, oni su dobar domaćin, oni ne znam da li imaju jednu izgubljenu utakmicu kod kuće. A pogotovo što dolazi ekipa koja je prvoplasirana i koja je na korak od ulaska u Superligu. Normalno, svaka ekipa koja igra protiv Mačve ima normalno više želje da se dokaže i da nas pobedi. Naravno, mislim, ove polosezone nismo izgubili nijednu utakmicu. Imamo sjajan niz, kao što je šef isto rekao, 12 utakmica bez poraza. Mislim da će se to tako nastaviti, da ćemo do kraja se vratiti čak u sredu sa vestima da je Šabačka Mačva ušla u Superligu. Svakako da nije lako nositi se sa takvim, hajde da kažem, opterećenjem pod znacima navoda, ali opet je to lepo opterećenje, jel tako? Naravno da je lepo opterećenje, ali opet niko u klubu nije nam stavio na leđa to opterećenje. Ne kažem ja da niko od nas ne osjeća pritisak neki, ali to je više neka odgovornost da svako od nas hoće da da svoj maksimum i to je tako. Jednostavno, niko od ljudi u klubu, opet ponavljam, nije nam stavio da moramo, ali opet mi smo sebi zacrtali taj cilj i težimo ka tome. Više od, ne znam sad koliko, Mačva je na toj liderskoj poziciji, sada je bukvalno sam finiš, jeste, sada je bukvalno sam finiš. Na jedan korak je do toga i vi ste svi svesni, ne piše se istorija svaki dan i ne dešavaju se ovakve stvari svaki dan. I nije isto ući prvi ili drugi, ostaće zapisano. Šabačka Mačva prvak. Tako da, naravno da ćemo dati sve od sebe da ne bude to samo ulazak, nego da jednostavno ostanemo na prvom mestu, jer ako smo kroz cijelo prvenstvo bili prvi, zašto ne bi bili i na kraju prvi? A to u nedelju, ako u sredu bude pozitivan rezultat, kao što svi očekujemo, da u nedelju proslavimo tu i to prvo mesto i dozvanit ćemo taj nekako ulazak, jer to će biti 5 bodova prednosti u drugoplasirane ekipe i mislim da, zato bi ja ovom prilikom da pozovem sve Šapčane da u nedelju u što većem broju dođu na stadion, da uživaju u toj istorijskoj utakmici, da zajedno sa nama, normalno kao tokom cele ove sezone koji su nam bili 12. igrač, znači da dođu da nas podrže još više u što većem broju, ako moja želja je da to bude pun stadion, ako može
nadam se da ima toliko ljudi koji će doći na stadion. Jeste, zaista. Ja nekako i u svakom komentarisanju utakmice naglasim, vi još bolje znate, u ovom drugom delu mi nismo išli na gostovanja, pa nismo mogli da ispratimo baš sve utakmice, ali svakako je posvećenost na utakmicama Mačve, ako ne najveća, barem jedna od najvećih. Da, jeste. Jel tako? I oni najverniji su bili tu i po lošem vremenu i po dobrom vremenu i kad je bilo manje dobro i više dobro, ali svakako rezultati koje ste vi ostvarili su vredni pažnje, vredni podrške i ja sam sigurna da će šabačka publika znati to da isprati, a znam koliko to i vama znači na terenu. Tako ne. Pa eto, prošle godine smo dve utakmice okrenuli, gubili smo protiv Dobanovaca i baš protiv Vranja. I jednostavno se osetila ta energija sa tribina, pogotovo kad smo postizali taj prvi gol izjednačujući, da su nam oni dali vetar u leđa. Tako da, naravno, i ove sezone su isto bili. Jeste da kod kuće nismo beležili toliko dobre rezultate kao prethodnih 6 meseci, jer pre Ofke smo odigrali tri nerešene utakmice. Ali opet, to je fudbal, ne može stalno da se pobeđuje, ali bitno je da se ne gubi. Bojane, moram da te pitam, šta to razlikuje Mačvu od svih drugih? Pa ne znam, jednostavno, ja na primjer od prvog dana kako sam došao ovde, mene su ovde prihvatili, znači kako uprava, tako i igrači, kao da sam, ne znam, možda već jednu godinu dana u klubu. Jednostavno, to je neki, kako sad, ne znam kako to da nazovem, neki spoj između kluba i mene, da jednostavno, stvarno, fantastičan je odnos između igrača, između mene i jednostavno posebno, ne znam, Mačva je posebna za mene i uvek će tako biti, gde god bio, ne znam, za par godina, ako Bog da, znači Mačva će uvek imati jedan veliki deo u mom srcu koji ću uvek pamtiti kroz ceo život. Svakako da ta neka hemija, to smo pričali, je nešto što je jako bitno i nešto što možda drugi ne vide u tom trenutku, gledaju samo teren i rezultat, ali je svakako jako bitno za rezultat. A slačionica je pola rezultata. To mogu da vam kažu svi sportisti koji su u kolektivnom sportu, da je slačionica pola rezultata ako jedan za drugog daju ruku, tako da rezultat neće izostati. Sad ću tebe da pite, Marko, šta po tebi to Mačve ima što drugi nemaju? Pa imamo tu slačionicu, tu hemiju, tu energiju, tu, ajde da kažemo, tu šalu. Da svaki dan kad dođemo u slačionicu, da se mi smijemo i slačemo do suza. To je jednostavno iz dana u dan tako. Ne kažem, nekad nam nije do toga, nekad jeste. Ali rezultati sve govore, tako da hemija je ono što daje kolektivnom sportu rezultat. Ne kažem ja, uz kvalitet i uz rad kluba i sve ostalo što ide, ali ako nema hemije, onda sve ostalo pada u vodu. Tako je. Mnoge kockice treba da se slože. Treba iskoristiti trenutak, treba iskoristiti sve ovo, najpre ovo o čemu ste vas dvojica pričali, i kvalitet i rad i hemiju, i složila se i ta organizacija i sve ono što treba imati da bi se došlo do rezultata. Znači, putujemo za Vranje već sutra, ali tako? Tako je. Sutra u 2 sata se kreće, ekipa kreće na... Da li su svi u opticaju za nastup? Pa nisu svi u opticaju, gospodin nije u opticaju, ima par nekartone. Zato on tako lako priča. Ja idem sa ekipom, tako da kao da sam tu. Ide sam, neću cimerati, izgubim. Ide sa ekipom, nažalost neću igrati zbog parnih kartona, ali naravno uz ekipu sam kao i do sada i tako da... Ni Rista nije u opticaju. Dobro, da li se Lekanić vratio? Počeo je danas da trenira. Tako da li će biti u kombinaciji, to ne znamo, to je na njemu i na šefu da odluče, a svi ostali su zdravi i pravi. Odlično. Onda meni ne ostaje ništa drugo nego da vam poželim dobar rezultat u Vranju. Vi već znate šta je dobar rezultat, je li tako? A onda svi zajedno u nedelju na stadion Mačve. Nadam se zaista, evo još jednom ponavljam, da će
Šapčani doći u velikom broju da ispune, ako je moguće, ovaj stadion onako do poslednjeg mesta i da će ovi momci svojim rezultatom i u Vranju, a i u toj utakmici već ostvariti cilj koji su postavili sebi u ovoj godini. A onda ćemo slaviti ovde u AS Sportu onako ekipno, proslavljati titulu. Jel može, obećavate? Hvala vam što ste izdvojili vreme, što ste bili moji gosti večeras. A mi se ponovo vidimo narednog ponedeljka u isto vreme i na istom mestu. Hvala na ukazanom poverenju i ostanite i dalje s program Televizije AS.